koliko si otrčala? 16. Zašto? A zašto? Volim trčati. Zato što volim trčati. Zašto? Planiram istrčati maraton. A šta je to maraton? Maraton je utrka na 42 km. Pa šta ćete to? Šta, magnezija ili maraton? Pa maraton, a šta je magnezija? E, magnezija služi za oporavak mišića, a maraton... Pa da vidim ono... Devetnaestog 11. u Veroni je maraton i planiram to istrčat. Maraton? Pa koliko ćeš morat trenirat za to? Koliko ti je maksimalno koliko si istrčala do sada? Do sad, 21. Kilometar? 4 puta u životu. 4 puta? Da. I sad misliš prvi put 42? Pa da. 42 kilometra? Pa neki se ljudi ako uživaju to, mi jedino trčimo kad idemo kasnimo u školu. Mislim li tada trčimo baš? Ja, sretno, majko. Mama trči maraton. Wow. 42 km, znaš ti koliko je to, Jakove? 42 km. Za 44 godine. Da. Nemoguće. Da. Da. Zna li ko zdravog sportaša sa 40 i koliko ono? Ali ona je kasno počela, Igor. Sad je vrijeme da se propasti. Malo duže. To ti je stvarno glupo, daj izaberi, moraš ti imaju ti mini maratona, maratona, dakle, vi koji su 15, ovo 21, 20, ovo do 20, to je maksimalno. A dobar, da jednom u životu da istrčim, pa dobro, kažem istrčali. Pa dobro, ti to, ti možeš istrčati. Šta ćete mi te uđevati? A zašto? Zašto? Znaš što ti je rekao Murakami? Kako je? Murakami je jedan slavni pisac. Kako objasniti radost da nakon treninga jedva čekaš tu istu radost osjetiti sutra. Ja ne možeš to objasniti. Ja sam to par puta, nisam rekao da pa žena voli svoje. Treći, to sam samo umorio. Šta žena, reći još jednom. Žena voli svoje. Da, treba poštovati, da. Svoje. Ali maraton, malo mi je ekstremno. Nakarano mi je to. Dobro, nakar. Strčiš, trčat bez razloga, napad. Bez da tiko ganja. Jer to ima smisla. Apsolutno. Mislim, da cijela priča s maratonom je zato što ja toliko iskreno volim trčanje i da će mi to dati alibi da još malo više trčim, da uživam onome što jako volim raditi. Evo ovako, 19.11. planiram istrčati prvi maraton. Maraton. 42 km. Dakle, ja mislim da bi za mene u mojim godinama, u nekoj mojoj spremi bilo jako dobro da istrčim ispod 4 sata maraton. Kaj ti uopće moraš raditi da se 21 km, kaj ti do sad relativno išlo od ruke, dođeš na 42, to je duplo više. Čekaj, moraš baš odjednom 42. Znači, mene zanima kako će se u tako kratkom vremenu dovesti u formu. Pa dobro, ima onih koji vjeruju mene. Vedano je li trčanje zdravo? Trčanje zdravo, naravno. Ima jedna zapravo zanimljiva stvar. Ljudi misle da je trčanje užasno usamljenički sport, ali ono što je meni najljepše kod trčanja je zapravo zajedničko trčanje. Što mi je isto bilo čudno dok nisam počela trčati. I ono čega me strah preko ljeta je to da ću trčati te dužine sama. Dobra stvar je to što si ti odradila već jedan broj polumaratona i to što si ih odradila na jednom dosta visokom nivou, s čime se možeš i ponositi. I to nam je recimo ono jedna olakotna ovoga okolnost. I ono što ja volim reći, u biti ušli smo u ove pripreme, ono, sportaši, odnosno treneri će znati o čem pričam, sa visokog nivoa. Yeah.
braniti je sve ono zapravo na čemu smo do sada i radili. Treba raditi na jačanju muskulature trupa, treba raditi na jednom preventivnom kondicijskom treningu koji bi se zapravo trebao sačuvati od eventualne ozljeda. Koliko je to opterećenje za zglobove, za krvotok, srce, mozak, ne znam. Uz pravilnu pripremu imam svog trenera, Vedrana. Aha. Bitno je samo da svako malo povećavaš I tri mjeseca je dovoljno za svako malo povećavaš 21 62. Pa za mene je ovako utrenirano. Bitno je da svako malo povećavaš dužinu. Imaš trenera. Da. I on misli da ti možeš u tako kratkom periodu. Da mislim da nećeš moći, ne bi pristao ovoga da ti budem trener trčanja. Dakle, kao što sam rekao, sve preduvjete si napravila da imaš, istrčan maraton, a ostalo je na tebi. A gle, jedi pravi se trkač onda kada istrčiš maraton. Ja sam sad istrčala polu maraton. A nije koliko trkača, nije nikada istrčala maraton. Šta oni na 100 metara se trče i to misliš, šta? Tako, bravo. Pa idem vidjeti, jel mogu ili ne mogu? Mislim, idem se potruditi, imam sad... Ma dobro to potrudi, sve to super, ali... Ali ja mislim da u principu ti tu nećeš imati nekakvih velikih problema, jer mislim da u tim sportovima izdržljivost je karakter od presudnog značenja. Znači, pogotovo na ovom tvom nivou na kojem ti zapravo sada trčiš, da ti to na neki način već sad imaš. Pa dobro, a čovjek ima svoje neke limite, šta ćeš, neke granice, a to su nenormalne, to su prevelike granice, mislim. Dobro, ali vi mene poznate i znate da ću ja to napraviti. Poznate? Mi podržavamo i mi znamo što i god ti zamisliš da si takva osoba koja šta god zamisli da si ja upurna. Ja znam da si mu rodna. Do kraja. Zna da si mu rodna, a i ti ne odustaje, znaš. ali ćemo biti u velikom strahu. Dobro, neće biti, uopće tata neće biti u strahu. Pa ja vas. Tata neće biti, čača neće biti. Tata neće biti u strahu. Čekaj, Ecija, to znači da mi idemo u Veronu. Da! Yeah! Ajmo vidjeti mogu li ja to. Verona, 19.11. 2.2.